stiče nove veštine, jahanje, mačevanje, hortikultura. Thank you for calling me for this audition. Neću da radim dečje rođendane pod šatorima, nego za Instagram hoću mi napraviš Instagram. Evo kako. Ćao, nova sam na Instagram. Ćao, nova sam na Instagram. Ćao, nova sam na Instagram. Mama. Zdravo, dečice! Kukurik, vi ste mali, pevaj! Prvi znak za početak, predstav. Pa kuća podzemna! Predstave. Sjete mi, molim vas, što kasnim detetu sam skidala temperaturu. Grešno, a? Zašto taj lik mora da štere, da loče? Zbog ignorisanja i podaštavanja, zbog nemanja vremena. A ja kažem, čuvajmo svoje kolege, da bi onda pozorište moglo da spase i našu dušu.